Dobro jutro, poštovani gledaoci. Vi pratite još jednu epizodu emisije Ceger, a ja se danas borim zajedno sa vama protiv gripa i prehlada. Naravno, u tome će nam pomoći naša nutricionistkinja Milijana, a vi naravno uvek nosite Ceger, bez obzira gde idete. Zeleni venac slovi za najstarije. Kao kulturni spomenik. Znate i sami da smo obišli gradske pijace, da smo kupili sve zdrave namirnice na gradskim pijacama. U ovoj epizodi pričamo o postu i o bademovom mleku. Bademovo mleko i sve orašaste plodove možete takođe naći na gradskim pijacama. Mi smo ovo kupili na Zemunskoj pijaci zato što posećujemo sve, ali Zemunska pijaca i tekako ima širok asortiman i široku ponudu. Kako smo spremili bademovo mleko, znate i sami da je poruka emisije da kupujemo domaće i nema smisla da kupujemo proizvode iz supermarketa zato što možemo napraviti sami naše domaće bademovo mleko. Bademovo mleko se u stvari jako jednostavno pravi. Uzmete za jednu porciju 30 grama badema, koje prvo natopite u vodi. Držimo nekih sat vremena i onda skinemo sa badema onu njihovu ljušturicu. Poželjno je naravno da koristite sirove bademe. U redu su i pečeni, imaće malo drugačiju aromu, ali uvek forsiramo tu neku sirovu namirnicu. Zato što je zdravija, ima više stvari koje su zdravije u njima. Pečenjem gubimo zdrave sastojke. I nutrijente, tako je. Nakon što smo te bademe oljuštili, naravno bacili smo onu vodu u kojima smo natapali bademe, tako smo ih i očistili. Uvek se preporučuje da se sve što je suvo, pre toga pre upotrebe opere. A onda tih 30 grama badema stavimo u blender, dodamo 130 ml vode i dobijemo ovako lepo bademovo mleko. Šta nam je još potrebno? Bademovo mleko stavljamo u čašu. Koliko nam je potrebno bademovo mleka? Stavit ćemo malo više od pola te čaše, recimo. Za današnji smuti. Pomešat ćemo ga sa bananom i dodat ćemo malo meda. Koliko meda? Stavit ćemo jednu kašičicu, nema potrebe više, prosto... Ako želimo da zasadimo bademovo mleko, možemo osim meda dodamo recimo jednu urmu u samo bademovo mleko i onda ćemo dobiti zaslađeno bademovo mleko. Ide med, ide banana. Naravno, med smo kupili na gradskim pijacama. Vidite kako je neprekidna nit. To znači da je med prirodan. Ovo ga ja sad... Seckaš? Seckam. Da. Kalenić pijaca je jedna od najlepših pijaca i najposećenijih. Mi smo danas došli da posetimo jednu zdravu tezgu zato što se borimo protiv gripa i prehlada, a i onako podržavamo zdrav život pre svega. Možemo li uopšte da nabrojimo u ovoj emisiji šta vi sve imate ovde na tezgi? Ima jako lepe turšije. Znači, izuzetno je lubenica u turšiji što niko ne stavlja. To samo vi stavljate. Uđe gruže, ljuto, to je moj specijalitet. I čičoka, znači ovo je čičoka.
Ona se stavlja u turšiju i jako je dobra za dijabetičare. Da, čičoka je dobra za dijabetičare, ali kako pravite to? Pa to se stavi, mora se napraviti pac. Šećera, soli, sirčeta, vode i sve to. I onda se stavljaju začini ovi čubrica. Uvek ide. A šta je to? Kakav je to začin? Baš nije popularan. Pa nije, ali on ide u sarmice i tako u nešto. Čubor ili čubrica, ima dva imena. Imamo kisele krastavčiće. Da, krastavčići su isto baby krastavčići mali. Evo njih. I ti su najslađi i najlepši. Jesu, ti su mali, ali mnogo posla. Mnogo posla. Svaki četkicom oprati i u dve, tri vode posle isprati i onda tek staviti u pac. I nešto što je mene oduševilo ovde na tezgi, to je humus. Jesu. To je nešto zdravo, ne moramo jesti paštete, kupovati u supermarketima, puno konzervansa. Ovo je namaz umesto paštete. Šta sve stavljate u njega? I da objasnimo gledalcima koji ne znaju šta je humus, šta je humus? Humus se pravi od leblebije i stavi se belog luka. Leblebija mora da se obari. Borimo se protiv gripa i prehlade, tako da je beli luk. Znači, belog luka mora biti, mora limun da bude. I mora da se tahini napravi od susama da se uprži. Šta je tahini? Maslinovo ulje, znači susam se uprži, to je taj tahini. I onda se spoji i dobije se humus. I maslinovo ulje, to je nešto što je stvarno, ovo je stvarno proizvod koji je zdrav. Uz hleb koji imate proteinski, za sve ljude koji vode računa o ishrani i koji treniraju, šta sve stavljate u njega i šta to znači proteinski? Proteinski hleb se, nema brašno, nego se stavi ražana pahuljica. Zamesi se sa sirom, jajima, čija golica i malo, malo navrnoža soda bikarbone. Znači onda se... Da bi malo nadošao. Malo se zamesi da ne ostane onako gnjecav. I onda se peče i to je to. I bude ovako idealan i perfektan. Tako je. Da, ide odlično. Ja sam ih odmah spojila. Jeste. I ovo nešto što je mene oduševilo... To su pljeskavice za vegetarijance od povrća. Znači ima svekla, ima spanač... Ima čili, one su od paradajza, malo ljute, stavlja se isto ili ovsena pahuljica ili ražana, nema brašna, nema ništa, znači nema... Znači i bezglutenski proizvod? Nema, znači ništa od brašna, nema kvasa, nego samo se obare cvekla, recimo stavi se ražana pahuljica, malo kikirikija, znači bibera, himalajska so obavezno i onda se naprave od spanača, od... Čilija. Možemo živeti i bez mesa. Od krompira, naravno. Ja ne jedem više mesa. Od kad pravite ove proizvode. I kako se osjećate? Jako lepo. Jako lepo. I lakše i smršala sam i baš je divno. I imate ove punjene paprike sa čim punite? Punjena paprika je ove isto jako lepo se udinsta šargarepica, onda crnog luka, prazi luka, celera i onda se stavi isto može nešto ili oraka ili bade malešnika i onda se napuni malo pirinča obavezno da to spoji. I one su jako. Moramo da imamo nešto što spaja. I onda se peku, kad se napune, onda se peku u redni. I to je isto prelepo. Imamo turšiju ovako. Isto nam je sad korisna za grip i za prehladu. Sad je već malo kraj, ali dobro. Ima teglirano, je najlepše. A od ovog što nije teglirano, šta imamo sve? Ima paprika peglana, ima karfiol, imate... Mešanu salatu, feferonke. Da sve ide u mešanu salatu? U mešanu sve što stane. Znači, krastavac, paprika, celera, kupusa, sve živo. Samo nam vi to lepo iseckate, da se mi ne mučimo. Tako je. I samo da pojedemo kod kuće, idealno. Tako je. A imamo mešanu salatu i u teglici. Jeste, ko voli ovako tegljivano. Nekako je ova lepša. Pa ima razlog. Izgleda lepše, onako bojama lepše. Jeste. Imamo kolač. Kad smo ove, na primjer, stavljali, nije bilo još crvene paprike. Da, pa je zato. Pa je ostala malo bleža. Imamo kolače. Koje kolače imamo? Kolače imamo razne pitice, od višanja, od šargarepe, od jabuke. Kako je to pita od šargarepe? U šargarepe je pita jako ukusna, jako lepa. Ona ide, tu mora da bude oraha ili badem lešnika, da bi malo zakamuflirali, da ne misle da je stvarno bundeva ili šargarepa. To za dečicu koja ne vole zdravo, opet da im damo. Ima od jabuke, tu ide suvo grožje od jabuka. Imate onu jako lepo od višanja, to isto lepa pita. Imate orasnice, imate ove američke keksiće, cookies,
to je isto. Kako njih pravite? Njih pravim sa heldinim brašnom, čokoladne mrvice, onda znači i depouter, i ide ovaj, kako se zove, jer mora da bude praško malo za pecivo. Ne mora mogu. Da bi nadošlo. Da, da. Ali prašak za pecivo i nije toliko šteta. Ali su jako ukusne i jako su lepe. Da, vidimo, svi proizvodi i naravno galete. To su galete. One su isto, sa margarinom se rade, sa brašno raznim vrsta, može spelta, može raž, može integralno. Ide susam, ide kikiriki i suncokret. I onda se peče na specijalnoj mašini. Ta je uvezena iz Mađarske, tako da to nema svako. Da, nema svako, nema, a i ovakve jeste. Proizvode stvarno i ovakvu jeste. Tezgu nema svako. Stvarno se nema. Vidi da se trudite, naravno. Da je sve čisto. A šta je ovo? Umalo da zaboravim. Rolat. To je jedan rolat, on se pravi od patišpanja. Stavi se malo kajsije, malo oraha i namaži i tako. I bude perfektno jesam. I lepo. Da li ste zadovoljni sa posetom ljudi na pijaci jesam, i da li jesam. Cene kvalitet i ove zdrave kvalitet proizvode? Kvalitet cene, rad cene, imam svoje mušterije. Stalne. Stalne koji dolaze godinama i stvarno sam zadovoljna. Može da se živi. Divno. A da li nosi ceger na pijacu? Ceger? Ceger. Ceger kao umjesto kese. Nose platnene vrećice. Platnene vrećice nose. Od platna i cegre, naravno, kako da ne. Trebamo nosim. Zaštititi životnu sredinu, jeste. Ali je pre svega toga, kad zaštitimo životnu sredinu, bitno šta unosimo. Naravno. Jer upravo ono što jedemo, to označava kakvi smo mi i ko smo zapravo mi. Naravno. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme za nas i za našu emisiju. Danas ćemo pričati o postu. U toku je veliki uskršnji post. I trebalo bi da povedete računa ukoliko postite, da to bude unos što zdravih namirnica. Jer ljudi tokom posta često greše, puno se previše raznih testenina i gotovih industrijskih proizvoda, pa tu dođe i do promene kilaže, a može doći i do povećanog šećera u krvi i holesterola i raznih masnoća. Preporuke je da se što više uzima voća i povrća, da svakodnevno znači unosite sveže voće, sveže povrće, a proteine životinskog porekla možete zameniti biljnim proteinima. To su leguminoze, grašak, boranija, sočivo, pasulj. Također dobar izvor proteina tokom posta su pečurke. Pečurke možete koristiti sveže ili suve. Na našim pijacama je zaista veliki izbor pečuraka, a najčešće se koriste šampinjoni ili bukovača. Također ima i dosta vrganja. Znači, to je nešto što ljudi svakodnevno mogu da kupe i da pripreme, a i brzo se jednostavno spremaju. Također, tokom posta treba uzimati ribu. Preporuke su da se ribu uzima 2 do 3 puta nedeljno kako bi nadoknadili unos proteina i riba je izuzetno bogata omega-masnim kiselinama, pa je jako povoljna za krvne sudove i radi prevencije kardiovaskularnih bolesti. Ljudi tokom posta često greše i unose mnogo nezdravih slatkiša koji se mogu naći na svim policama i u svim radnjama, a zapravo ti slatkiši su prebogati šećerima i transmasnim kiselinama koji mogu da oštete vaše zdravlje. Mogu da dovedu do povećanog holesterola, triglicerida i do povećanog šećera u krvi. Zato je bitno da količinu tih industrijskih proizvoda smanjite, a te slatkiše možete da zamenite nekim prirodnim namirnicama. Najčešći i najbolji izvor je suvo voće i jezgrasto. Od suvog bih preporučila kajsije, smokve, šljive, brusnicu, suvo grožđe i urme. I ove voćkice su izuzetno bogate vitaminima i mineralima, naročito kalcijumom, fosforom, gvožđem, cinkom, selenom, a to su sve minerali koji su nam bitni u svakodnevnom funkcionisanju organizma. Prva pijaca u Beogradu pod imenom Pijaca Svetog Andreje, u narodu poznata kao Velika pijaca, nastala je 1824. godine na Studentskom trgu. Do tada su seljaci svoje proizvode iznosili na prilazima grada, ali su turski vojnici prinudno otkupljivali namirnice i po znatno višim cenama preprodavali u gradu. Posle učestalih žalbi na nasilje turskih vojnika, beogradski vezir sazvao je u svom konaku viđenje beogradske, turske i Srbe radi savjetovanja o tome da se učini u Beogradu jedno pazarište ili torzište. Tako da je u centru društvenog života u blizini puta za Stambol nikla prva pijaca.
Na njoj je, prema dogovoru Srba i Turaka, svako mogao izneti svoje proizvode, pa je velika pijaca uskoro postala glavno mesto za pazar u Beogradu. Posle odlaska Turaka 1887. godine, Emilijan Josimović, arhitekta i profesor velike škole, predlaže izmeštanje pijace. Deo slobodnog prostora oko pijace pretvoren je u park, dok je primitivno uređenje i nefunkcionalna velika pijaca radila sve do 1926. godine. Bananu moramo iseckati, nepravilno, zato što svakako blender izblendira lepo bananu. Tako je, sve to usitni. Sve to usitni. Kome možemo da preporučimo? Znači, sportistima. Brzo se sprema, preporučujemo sportistima. Oni su u velikoj gužvi, ujutru idu na trening, nemaju vremena i sportista popije nešto zdravo, ima kalorije. Tako je. To je perfektno i idealno. Ljudima koji poste i vegetarijancima, naravno, uvek. Vegetarijanci, vegani, svi, a i svi ljudi koji posećuju gradske pijace, posećujemo gradske pijace, nosimo cege, jer trebamo da očuvamo našu životnu sredinu i okolinu. Naravno, na sledeće epizode ostanimo u Zagro TV. Prijatno!